utakmicama, izvanredna utakmica za nas. Pogotovo zato što igramo sa ekipom. Igrali smo sa ekipom koja nas vjerojatno očekuje u polufinalu ABA lige. Mislim da smo pokazali način na koji treba da igramo protiv njih. Pogotovo uz ovakvu atmosferu koja je bila večeras i ja se nadam tako da će bude i u polufinalu da možemo da dobijemo na ovaj način. Dosta minuta za teba na parketu. Da, imali smo neki dogovor takav unutar ekipe i iskreno dugo nisam igrao ovoliko i srećan sam što sam igrao ovoliko. Znači psihološki za svega? Naravno da mi znači i znači mi što sam odigrao na ovaj način zbog ekipe. Kad je bilo najbitnije, najviše se povukli Marko Budurić i ti u poslednjoj četvrtini. Nije to izdvajanje pojedinaca, ali prosto evidentno je bilo tako kada se slomio Cedevita. Pa dobro, Marko pokazao je godine sigurno da ima taj karakter da odlučujućim momentima povuče ekipu sa svojim napadom. Mislim da smo u odbrani isto igrali jako dobro, da je to možda bilo i presudno, naravno uz neke šuteve i neke individualne kreacije Quincy-a. Na kraju mi smo podigli razliku i odigrali jako dobro. Rastu šanse za top 8? Još uvijek ništa ne razmišljam o tome, ja kao ja, verujem i ekipa, što smo još uvijek daleko na polu. I naravno pitanje za Novaka Đokovića, Deki Stankovića, Marka Pantelića. Koliko vam znači takva podrška, onako, ta zvezdaška? Znači, jako puno i ja sam jako bio srećan što sam vidio ta ideja na Stankovića i sve. Ali naravno, mislim da stvarno treba popraviti navijača. Hvala.